dragi moji. Divan dan koji nosi jednu prelepu priču je pred nama. Danas vam predstavljam gospodina koji veliki deo svog života posvetio psima. Čovek koji ima mnogo toga da kaže, a mi smo tu da ga saslušamo. Kaže da živi skromno i da mu ne treba mnogo za sreću, a uvek je tu svakome da pomogne. Danas vam predstavljam gospodina Milovana Miću Protića. Dobar dan vam želim. Naša današnja lokacija je Mladenovac, a tema su psi koji potiču iz irske grofovije Kerry. Neću vam još uvek ništa otkrivati. Ipak ću pustiti mog današnjeg sagovornika Milana Protića da vam otkrije sve detalje vezane za ovu temu. A vi pažljivo slušajte, jer ovaj gospodin je u poslu godinama. Poštovanje Milovana, jako mi je drago što ste danas odlučili da izdvojite ceo današnji dan za ekipu emisije Moj savršeni ljubimac, a mi smo izuzetno nestrpljivi da čujemo vašu priču s obzirom da ste godinama u poslu odgajivača. Zanima me kako su izgledali ti vaši početci. Kada ste se zaljubili u pse? Ovako da vam kažem, to je bilo već davnih godina. Ja sam tada imao 7 godina, proslavu rođendana i polazak u osnovnu školu. I pošto je moj teča i tetka živeli su u Zemunu, stari Zemunci, on je bio lovac, kinolog, geodeta, bavio se lovom. Imao je lovne terijere koje je koristio tada u lovu. I odlučio je da za taj moj 7. rođendan pokloni jednu ženkicu nemačkog lovnog terijera, naravno sa rodovnikom i to. I eto, ja sam jednostavno tako krenuo i u odgoj pasa, kasnije na početku na smotre, a onda kasnije kako sam i rastao i kako su mi roditelji pomagali. U svemu tome nastavio sam da se takmičim i po izložbama. Dakle, već sa 7 godina vi ste u stvari shvatili da je ovo neka vaša ljubav, je li tako? Da, pse sam voleo od ranog detinjstva i u stvari psi su i uvek i bili prvo i jedino moja ljubav, moj hobi. I tako, a onda u ovim godinama koje su nastajale, desilo se jedne godine da sam eto morao da ostanem bez posla i u stvari ta moja ljubav, hobi je postalo nešto od čega sam ja počeo da živim. Odnosno, moji psi neguju mene i hrane, a ja negujem njih i hrane. Kad od njih bude neka zarada, mi to zajedno potrošimo, onda ja odem pa nešto uradim, pa potrošim opet sa njima, na njih i tako. I tako već koliko godina zajedno živite? Pa, Boga mi, eto, ako to računamo, ja ću uskoro napuniti 58 godina. Ako sam počeo sa 7 godina, vidite i sami da je to 50 godina. Jednostavno života sa psima. Moram da napomenem jednu stvar, verovatno će biti bitna za vašu emisiju što se tiče svih tih godina koje sam proveo. I to je jedna jedina istina. Da znate, otkad sam kao dete počeo da gajim pse i sad kao zreo, odrastao čovek, nisam se, bez obzira što su moji psi uvek vakcinisani, uvek dobijaju određene tablete koje su za njihovo zdravlje bitne, nisam ušao u kuću da nisam oprao ruke. Znači, ako sam izašao napolje da se poigram sa svojim psima, bez obzira znajući da ih ja četkam, češljam, kupam i sve ostalo, pogotovo u zadnje vreme, od kad držim rase koje su zahtevne za frizure i za održavanje i kože i dlake. Znači, nikada nisam se ušao u kuću, uzeo čašu da popijem vodu, a da pre toga nisam oprao ruke. To je mnogo bitno za mlade, ovo sam prvo rekao, zbog dece, zbog mladih, da znaju da je osnovna ta higijena bitna. Jer nikad ne možete da se zarazite od psa
ili od bilo koje životinje ako vi ne vodite dovoljno računa o samoj svojoj higijeni. Naravno, osnovna higijena je uvek bitna, kako bi mi rekli. Kerry Blue Terrier je irska rasa o kojoj se dosta toga nije ni znalo do 20. veka. A kako je svet počeo da upoznaje veštine i lepotu karaktera ove rase, primjerci Kerry Blue Terriera su počeli da naseljavaju sve delove planete. A najpopularniji su u Ujedinjenom kraljevstvu i Sjedinjenim američkim državama. Kada ste počeli sa rasom Kerry Blue Terrier? Danas ćemo se posvetiti baš njima, ovoj izuzetno specifičnoj irskoj rasi. Pa kada je ona ušla konkretno u vaš život? Pa to se desilo, to je zanimljiva priča, ja sam to već pričao, ali reći ću za vašu emisiju, zato što ste bili tako ljubazni da dođete po ovom toplom danu i da zajedno provedemo vreme sa mojim psima ovde. Kada sam počeo, to je bilo 93. godine. Sasvim slučajno se desilo, ja sam isto kao dečko maštao o raznim rasama. Ja bih voleo da mogu da držim sve rase. Međutim, to nije moguće i onda 93. godine se pojavio jedan oglas u jednom našem časopisu koji je bio za životinje i to sve, da se prodaje ženka Kerry Blue Terriera. I ja sam pozvao telefonom, popričao sa tim ljudima i dobio sam informaciju da su oni radili u Rusiji i pošto su se vraćali kući, njihova ćerka je izuzetno želela da ima crnog ruskog terijera. Aha, najvećeg terijera na svetu. Najvećeg terijera i to sve. I oni, vraćajući se iz Rusije, u Moskvi su kupili crno štene, ne gledajući papire, ne gledajući sve, platili štene, uzeli papire i doleteli za Srbiju. Za Srbiju. Posle izvesnog vremena, čitajući taj rodovnik i videći da taj pas ne raste kako bi to trebalo za crnog ruskog terijera, oni su ustanovili i ćerka je bila razočarana, bila je mala devojčica u pitanju, ona je bila razočarana, oni su ustanovili i pročitali da se to u stvari radi o Kerry Blue Terrieru. Da. Zbog nezadovoljstva deteta, zbog toga što uopšte nije htela da posvećuje pažnju psu koji je u stvari njoj bio namenjen, oni su, da se pas ne bi možda i mučio ili tako nešto, odlučili da je prodaju. I eto, tako ja sasvim slučajno da dođem do moje davnašnje želje da imam Kerry Blue Terriera. I onda sam naravno počeo da pratim odgajivačnice, da imam već i prva, posle već 94. pete, jer je ona već bila i poodrasla, da sam je ja uzeo. 94. pete sam pario sa jednim mužjakom koji je također bio iz Rusije, upoznao sam se sa ljudima, oni su bili diplomate u Srbiji iz Rusije i imali su Kerry Blue Terriera mužjaka i čuli su za mene i tako se desilo da smo napravili parenje i tu je bilo 4 jako lepa šteneta. Inače, kad sam već napomenuo oko to i došao do tih štenadi Kerry Blue Terriera, samo da kažem da bi se to znalo, oni kad se oštene, oni su crni. Aha. Znači, boja je crna. Crna. Eventualno mogu imati na grudima ili malo na šapicama neke beline koje kasnije nestaju ili možda neka mala mala tačkica ostane na grudima. A negde tamo zavisi od jedinke, tamo negde od 18 meseci, dve, pa neki psi čak između 2,5 i 3 godine tek dobiju jednu lepu plavu boju koja se na suncu preliva i u neku tako mastilo plavu i tako. I onda zbog toga su i dobili naziv Kerry Blue Terrier, irski plavi terijer.
Oni su baš po tome i specifični, u stvari po tim kovrđicama i po toj, kako kažete, lepoj plavoj boji. Kada su izložbe u pitanju, moji počeci su takođe vezani za rano detinjstvo i mladost. Znači, eto, sa tim prvim psom kojeg sam nabavio, ja sam i krenuo u stvari prvo po smotrama pasa. Jer tada, 70-ih godina kada sam počeo i kada su moji ti prvi psi stizali za ocene, su postojale samo smotre pasa i održavale su se po svim gradovima, a postojale su naravno i izložbe pasa, ali u dosta manjem broju, tako da je centralno mesto bio Beograd i Novi Sad. Ja sam svog prvog lovnog terijera ocenio na jednoj smotri pasa u Mladenovcu. Imao sam sreće da je on stvarno bio kvalitetan. Tada je odlična ocena bila veoma, veoma visoka. Ta ocena je dobijala preporuku da možete sa tim psom koji je tako ocenjen da pođete i na izložbe višeg ranga. Tako da kažem, posle kako sam i rastao i kako sam nabavljao druge rase i stasavao u kinologiji, tako sam počeo i da posećujem i druge manifestacije značajnijeg ranga, kao što su ranije savezne izložbe i međunarodne, naravno. Danas postoje, sa razlikom za onda, nacionalne izložbe na kojima se dodeljuje kandidatura CAC i naravno postoje takođe i međunarodne izložbe pasa. A s obzirom da ste toliko godina u poslu i toliko toga u stvari znate, toliko toga ste naučili kroz svoje pse i kroz svoj rad sa psima, da li bi imali možda nešto da preporučite našim novim odgajivačima na prostorima Srbije? Pa evo, da ne budem biću blag i tako dalje, mada bih imao, ali čisto što se tiče saveta, voleo bih da ljudi koji drže svoje kućne ljubimce, da to budu stvarno njihovi kućni ljubimci, da ih malo češće šišaju, održavaju, pogotovo po velikim gradovima. Jer tamo se lako pas isprlja, ima dosta automobila i tako dalje. Nije ništa strašno da ako ne ide kod frizera, da se psić okupa u kadi, dobro istrlja frotirom, pogotovo u letnjem periodu, malo prošeta i eto, on je već čist. Ne mora svaki put da bude rađen u nekom salonu. Ali isto, tako što bi napomenuo, mada to nije prisutno kod naših vlasnika pasa i to sve, naime, iz prevelike ljubavi prema svojim psima, oni ih malo razmaze više i onda nisu u mogućnosti da ih očešljaju, da srede i tako dalje sami. Da. Oni se brane, negoduju i onda je njima to kao žao da ih... Ali mogu da kažem i da posavetujem, da znate da mnogo puta očetkan i očešljan pas više vredi nego okupan ne znam kakvim šamponom. Mm-hmm. Jer četka i češalj skinu taj deo nečistoće sa psa. Kerry Blue Terrier pravi je predstavnik pasa tipa terrier. Snalažljiv je, mišićav, uvek spreman za akciju i ništa mu ne promiče. Ovo je divan porodičan pas koji će uživati u svim porodičnim aktivnostima. Ovi psi izrazito su inteligentni i svojeglavi, pa vam je doslednost neophodna osobina ukoliko želite da posjedujete ovu rasu. A koji je to karakter koji u stvari krasi ove pse? Šta je to što je specifično za Kerry Blue Terriere? To što je specifično za Kerry Blue Terriere, to je da su izuzetno vezani za svog vlasnika. Puni su ljubavi za porodicu i za sve goste koji dođu. Kažem, sve zavisi od toga
kako su psi vaspitani i koliko vi polažete na to da oni u određenim trenucima znaju kako da se ponašaju. Da. Pomenut ću sad, nisam malo pre kad ste me pitali, pomenut ću za Kerije možda, eto, važi sad kad smo već i to rekli šta je, ali to se dešava isto, da pas bude ujedljiv. Aha. Znači, dešava se iz razloga samo po meni neposvećenosti psu. Jer kroz moju odgajivačnicu, bez obzira na njihov mali broj, retkost je prošlo nekoliko legala od 93. Mm-hmm. godine i mogu vam reći da tih godina su bili mnogo popularniji nego sada. Nego sad, ja. Mnogo su se više ljudi nekako odlučivali da ih kupe, imali predznanje i o samoj rasi i o ceni. Da, da, da. Danas to... To je sada malo drugačije, jel? Mnogo je drugačije. Možda u stvari iz tog, kako kažete, neznanja i nastaje agresivna ili možda ujedljiva jedinka. Dakle, da li onda u stvari preporučujete da pre nego što se budući vlasnik odluči, ne samo za Kerry Blue Terrier, nego za bilo koju rasu, malo preispite sam sa sobom. Da li imam vremena da se posvetim ovom psu, jer će on narednih, ajde da kažemo minimum 10 godina, Bože zdravlja, biti član moje porodice. I da li ima vremena da ga naučim kako da se ponaša kako bi u stvari i on i ja zajedno uživali u toj našoj zajednici? Da, da, izgledat će ovo sad da vam laskam, ali jedno stvarno stručno i izuzetno, izuzetno pitanje. Hvala vam. Ranije, znači, pošto sam rekao da se od ranog detinjstva bavim, jel verujete da u Mladenovcu niko nije kupio psa, a da nije došao kod mene da popričamo, da pogledamo tu knjigu, da. Kakav je to pas, o čemu se radi. A ja sam u ovom svom periodu života sam nabavljao razne rase pasa, bilo da su lovački ili službeni, da vam ne nabrajam sad da. Rase da trošimo vreme. Upravo zbog toga sam ih i nabavljao, da bi određene rase upoznao i znao njihov karakter i sa mojom rukom odgojeni da li je tačno to što neko kaže za njih, za njih i kako da nekoga posavetujem kad dođe kod mene, kog psa da kupi, zašto da ga kupi, zašto ova rasa, zašto ne. To je ranije, kažem, mnogo bilo zastupljeno. Danas ljudi su prvenstveno određeni na cenu. Jel jasno? Mnogo se dešava da kupuju pse koji nisu kvalitetni, koje nisu želeli, da su hteli jednu rasu, a da su dobili drugu i tako dalje. Ali moraju jednostavno da se edukuju. Yes. Da se, znate, meni isto, kad se jave ljudi iz inostranstva da kupe štene, nećete verovati. Oni već znaju dosta toga o meni. Stvarno. I oni se odlučuju i tako kupuju i u inostranstvu, u svojim zemljama. Da, da. Oni se raspitaju gde kupuju, kako kupuju i od koga kupuju psa. Naravno, jer u stvari zdravo i kvalitetno štene nema cenu. Sve je u tome. Da. Međutim, kod nas se dešava, pogotovo zadnjih godina, da kada vi prodajete psa, vi dobijete sa druge strane slušalice pitanje ili, da kažem, postavljeno pitanje, jel vi znate ko sam ja? Stvarno? Da, da. I on objašnjava kako će on da ili ona uzme tog psa, zašta ga on hoće, šta hoće i to sve. Mm-hmm. Stavlja svoje uslove pred primjer, da, mene, da, vas. Da bi kupio psa. A ne zna da ja kad kupujem psa,
ja dam svu svoju biografiju, sve svoje slike u inostranstvu, sve da bude do zadnjeg detalja istina, da bih mogao uopšte da dobijem jednog psa iz neke određene odgajivačnice. Milovan kaže da je nekada obožavao da kuva svojim psima. Ali danas, kako postoje granule premium i super premium kvaliteta, shvatio je da je ipak to najbolji izbor za njegove pse. Milovane, kakva ishrana je neophodna da bi prosto imali jednog zdravu jedinku Kerry Blue Terriera? Kako ih vi hranite? Da vam kažem, u početku uvek moram na neki početak. Na početku sam, takvi su i uslovi bili, kažem, nije kod nas bilo, ni kod nas te industrije, po svetu je bilo, ali nije baš bilo dostupno u našoj zemlji. Tako da sam i ja i mnogi moji prijatelji i odgajivači smo kuvali hranu. Znači, kupovali smo meso, to smo meso spremali, onda su, da vam kažem, klanice dosta radile. Ovde u Mladenovcu je postojala jedna klanica koja je bila izuzetno poslovna i u kojoj je moglo da se nađe razne vrste hrane koja je mogla da se sprema i da se daje psima. Ja sam, znači, kada sam kupovao to meso, moji psi su uvek jeli kuvanu hranu. To se obavezno dodavalo povrće i kao jedan deo masnoće dodavali su se čvarci. Znači, to je neka bila prirodna hrana, ali verujte da se tada ubacivao je i danas moji psi pojedu parče lubenice, breskvu, jabuku vole i to. To nije, to se nas i dalje zadržalo. Ali što se tiče same ishrane, i bio je dosta zastupljen kačamak. Kačamak i to meso, čvarci, pa čak i mlečni proizvodi. Ja sam koristio i mlečne proizvode, pogotovo za štenad u odgoju, se tako sprema obrok. Međutim, danas je sve to otišlo, imate industrijske hrane i sve, pa čak i u mojim skromnim uslovima, ja sam po nekim preračunima i tako dalje došao da ipak postoje određen kvalitet granula koje mogu da ne moraju da budu ni preskupe, a taman posla najniža cena da bude i nešto da bude nekvalitetno, da može da se nađe neka mera, sredina i da psi budu sa kvalitetnom dlakom i tako dalje. Uostalom, vidite i sami njihovu dlaku, vidjet ćete i druge pse, svi ti psi se izlažu na izložbama. Znači, ne možete da se pojavite na izložbi, a da ta dlaka nije kvalitetna. Znači, hrana, pored sve i frizure i sve, vi to možete da uradite, ali ipak hrana mora biti kvalitet. Bez obzira, samo još to da napomenem, kad je već u pitanju ishrana, bez obzira što koristim granule u ishrani svojih pasa, obavezno dodajem i određene vitamine. Znači da oni imaju u svom sastavu još B vitamina, A vitamina, posebno u nekom periodu kada su ženke u parenju, znam i da dodajem pomalo i E vitamina, koji je već poznato i za ljude i za sve, jako dobar za plodnost i tako dalje. To je uglavnom to. Dakle, kvalitetna granula i psi će biti srećni i zadovoljni. Hvala vam što ste danas odlučili da podelite svoju ljubav sa Kerry Blue Terrierima i generalno kao odgajivač sa gledaocima emisije Moj savršeni ljubimac. Ja se nadam da ćemo se uskoro možda i ponovo sresti da govorimo zajedno o Fox Terrierima. Hvala vam puno. Dobar dan. Danas ćemo pričati o jednoj rasi koja nije tako ni prisutna u našim prostorima. To je Kerry Blue Terrier. Kerry Blue Terrier je pas poreklom iz Irske, gde već možete na Google naći dosta podataka o njegovom poreklu. Inače, taj pas je, kao sam nazivu postoji terijer, vrlo živahan, temperamentan pas. Korišćen je u to vreme za lov u dubokim vodama na vidre. Izuzetan čuvar dvorišta,
U to vreme se čak koristio i za lov na pacove u dvorištima, da je miševa, da je bilo dosta problema u tom nekom starijem veku, da kažemo. U današnje vrijeme Kerry Blue Terrier se drži kao ljubimac, vrlo je temperamentan pas, dobar je ljubimac za kuću, za porodicu, inteligentan je, živahan, zahtjeva malo više vremena u šetnji i privrženosti njemu, zato što sve što ima u nazivu terijer, to je temperamentnije i treba mu malo više prostora i za igru i za trčanje. Kao kućni ljubimac je dobar, dlaku treba redovno četkati da se ne bi umrsila. Nema nekih većih problema. Kod takvih vrsta pasa, kao što su Kerry Blue Terrier, Fox Terrier i Edel Terrier, postoje neki genetski testovi koji se radi u današnje vrijeme za neke razne promjene koje mogu da se jave, genetike koje treba isključiti i uraditi. Inače, nekih većih problema ti psi nemaju. Kao male rase i toj temperament mogu da dovedu do promjena na kolenom zglobu krucijalnih ligamenata ili patela. To može da im bude kao neki veća mogućnost pojave u odnosu na druge rase. Inače, ostalo su sve stabilne stvari, redovna vakcinacija, redovna higijena, nega, preventiva koja se radi u ambulanti je sasvim dovoljna za ovog kućnog ljubimca da bude zdrav i dugovečan. Puna utisaka i zahvalna na svakoj priči koju mi je ispričao, ostavila sam Milovana da odmori i uživa sa svojim psima u nadi da ćemo se narednih dana ponovo sresti i poslušati još neku priču ovog divnog čoveka. Hvala vam što ste pratili i današnju epizodu emisije Moj savršeni ljubimac. Ja vas pozdravljam do sljedećeg ponedjeljka.